Kada smo pre dve godine osnovali ugovor na okružnu privrednu komoru Pirot, nas je zainteresovalo šta se u stvari dešavalo pre toga u Pirotskom okrugu. Normalno svet nije počeo od nas, onda smo otišli do muzeja i našli, mislim, prvi pisani trag 1843. godina, Tezije Esnavski, i mi smo neki način, pošto je to najstariji pisani trag i njihova u stvari izveštaj o finansiranju, finansijski izveštaj, onda smo hteli da obeležimo taj datum kao početak privrednog udruživanja u Pirotu. Verujem da je i pre toga bilo, ali mi nemamo pisane tragove pa ne možemo i da se na to naslonimo, to jedino može da se dokaže ukoliko se iz turskih izvora izvrši prevod nekih dokumenata i vidi se kako su se Srbi organizovali u vreme Turaka kod nas u svoje udruženje. U svakom slučaju, nije malo 176 godina privrednog udruživanja u Pirotu, mnogi slave i manje datume. Postojalo je desetak različitih snava u Pirotu iz različitih oblasti zanatstva, ono što je nekada i bila, da kažemo, mala privreda u našem kraju. Ima dokaza o tome, neki od njih su i preživali kao zanati, esnafi normalno nisu, ali smo mi sada napravili naš ugovor o okružnu privrednu komoru koja liči na udruženje svih tih esnafa zajedno. U stvari da, mi smo hteli da napravimo na neki način sećanje na te ljude koji su tada to radili, i one fotografije koje smo našli, originale iz muzeja, mi smo izložili, napravili svojevrsnu izložbu ljudi koji su se nekada predstavili svoje kompanije, predstavljali svoje udruženja i koji su se okupljali i potrudili se da zajedno budu jači i ostvare svoje poslovne ciljeve. To upravo i mi sada radimo na moderni i normalan način, ali u svakom slučaju jako je po meni važno setiti se onoga što je bilo i ne zaboraviti te ljude. Svi oni su sada izašli iz mraka depoa, muzeja, i svi Pirotčani mogu da ih vide u hodniku ugovorne okružne privredne komore Pirot. Ja ih pozivam da to urade, možda će neko tu naći nekog od svojih rođaka ili neku sliku koju možda kući nema. Kažete, nažalost, ne postoje pisani tragovi, pisani dokumenti, ali se može pretpostaviti, što je logično, da su oni svi vodili zajedničke privredne probleme i da su se ipak udruživali, organizovali sastanke kao što vi sad to činite danas, upravo da bi tako se prevazilazili problemi. Upravo tako, to i ono, zato mi i baštinimo tradiciju pirotskih esnafa i normalno sada kroz industrializaciju koja je sprovedena posle Drugog svetskog rata, baštinimo i ono što je bilo prvo udruženje trgovaca u Pirotu, pa posle toga privredna komora Pirota, pa privredna komora Pirota udružena u Nišku, pa sve to se udružilo u komoru Jugoslavije. Sve te slike imamo i na neki način to i dokazuje da ono što mi danas radimo ima svoju vrednost, ima svoj cilj i usmereno je u svakom slučaju na rešavanje problema naših članica. Zato smo mi i osnovali našu okružnu privrednu komoru, koja je u suštini deo komorskog sistema Srbije. Mi veoma dobro saradimo s komorom Srbije i sprovodimo njihove aktivnosti, ali sprovodimo i naše aktivnosti koje su specifične za okrug, i u isto vreme širimo mrežu onih s kojima radimo različite ugovore iz inostranstva. Mi već imamo 15 ugovora o saradnji sa različitim udruženjima, privrednim komorima iz inostranstva. To za nas dosta znači. Tako da ništa mi nismo izmislili, mi samo želimo da unapredimo ono što su nekada radili i naši preci.